Cigaret, pali to. Neće. Puši. Vidi brod. Vidi brod. Vidi brzo i gore. Jebe. I jeben mu mamu. Šta bi nam bilo? Šta bi nam bilo, šta bi nam se zbilo. Jel imaš onu slanju zapravo? Imam neke rupčiće male, ali nisam obrisao još. Neko se gori, ali ne gori. Ha. Gdje je ovaj nestao?